I pozdrav ljudima nas još jedan epizod Gold Rusha i nastavljamo tamo gdje smo stali prošli put, napunili smo sve sa gorivom, možemo da idemo da vidimo na koliko nam je posto ovo ostalo ovdje. 70 nešto bi ja rekao posto. 81% su ove, 67% su ovi i 76% su one, dobro. Znači čim bude prva stvar na 100%, ja ću da ispraznim, da vidimo ovaj 78%, pali, dobro, ne driving, nego digging, može, i nastavljamo da kopamo naše tozla, ovdje, znači ovdje smo već, dobro, zagravi, istovari, to, 84% je, sad će biti skoro ovaj puni ovaj naš front, ne, nije ovo front, ovo je damper, tako je. Ljudi, idemo znači da kopamo, da zaradimo što više para i da zaradimo više za taj tier 4, da probamo, da stavimo, da vidimo da li ćemo više zlata vaditi ili kako to, ali ja ne znam šta pre da uradim, stop, da li pre tira 4 da zaradimo, ne da zaradimo, nego da kup, da iznajmimo novu parcelu, šta open, ulazi unutra bre, pali mašinu, rekvercuj, tako je, čekaj još jedan C, to, idemo da istovarimo, sa ovo blato, to i može. Tresi. Bra, bra. U fulu. Opa, jesi sve istreso. Ajde, stresi sve. To, idemo dalje. Ja mislim još jedan. Ne, još jedan ovaj. Čekaj, stani, nisam spustio redovno ovu, a? To, spusti redovno. Još jedan ovaj istovarimo i... We are good to go, ili ti dobri smo, možemo... ovako. Tu, ja mislim da je ovdje dobro. Nadam se da sam ga dobro postavio. Sad ćemo da vidimo. Šta sam ja ovog ugasio? Jesam. Haha, štedi se gorivo na sve strane, nema zezanja. Da vidimo. Opa, pao mrak. Kad brže mrak? Kakav mrak? 9. To 9 uveče ili 9 ujutro? Pa nije mrak bre. Mora neki oblak da je naišao preko sunca pa da je malo se zamračilo. Dobro. I idemo da istresamo još jednog dampera. Da vidimo. Ja se nadam, ne znam na koliko je sad postao, stani. Aj pogledat ću sad prvo da vidim. Ohohohoho, 88, 83, 86, dobro. Ja mislim da će trebati ipak još jedan posle ovog. Ali baš me interesuje, vidjet ćemo. Možda i ne bi trebao da istresem celog, da ne gubimo zlato, da nam ne ispadne. O, kakav sam već pro s ovim istresanjem. Pravi sam. Postao. Oba! Dobro. Idemo. Idemo da ga vratimo nazad. Ne, uvek previše okrenem. Čudan mi je ovaj damper za vožnju, stvarno ljudi. Zašto se tako lomi nekako u tom zglobu, ali dobro. Sad ćemo da vidimo koliko tamo još ima. Još 21%. Samo nas ne pogodi kamen u glavu. 21% ovdje na 91, bilo je 80%. Pa treba će tu još 2-3 dampera. To je to ljudi, to je to. Evo na 100% su ove. Na 99% su ove, 87% su ove. I idemo da pogasimo, čekaj.
Znači sad treba da upalimo struju za 100. Gde sam zapeo? Dobro. Palimo struju za 100. Gasimo sve ovo. Stop engine i sve pogasimo. To ovu vodu ugasimo. I palimo ovu vodu, jeli, za 100 onaj. Ajde, pali. Može, to. Su mi kante ovde. Ja se ni nesam da sam ostavio. Jesu, ostavio sam kante ovde. E sad, ja moram prvo napuniti 2-3 kante sa vodom. Jer ja mislim da samo jednu, dve ili tri ove možeš. Da vidimo ovako. To. Jer samo 2-3 ovaj... Ta tepiha možeš napuniti. Čekaj da poređam kante da ih napunim s vodom. Samo dva ili tri tepiha može isprati u jednoj kanti vode, nisam siguran. Sad ćemo to da vidimo. E, ovako, tri. No, ima ja tu dosta tih tepiha. Ajde, napunit ću ja par. De. Četiri. Dosta će to biti. Ja se nadam. Idemo, ajde i tebe. Dobro, pa onda ovu. Šta je sad? Nemoj ti meni flat surface. Vidi, neće stvarno. Ovu kantu neće da napuni. Dobre, ostaje treba. Dobro, sad ćemo da vidimo. Oće sada to. Dobro. I sad vratimo. Moramo ovako, moramo malo skupiti crevo. Tako je, i sad ćemo ga staviti nazad. To, voda je tu. Struja je tu, struja je tu. To radi sve, nećemo sad odmah. E, ajde idemo prvo isprat ove. Ove male. E, stani, da znamo, znači dobro. Ajde u ovu kantu ću ove male. Ne može 2-3 puta isprat, jel tako? Ne može. Znači, idemo redom. Dobro. Ajde, to. Tu. To. Sad ćemo mi to malo brže. Ovako. Opa, sad je već pravo blato. I mislim da četvrtu neće moći, da samo tri može da se isperu. Sad ćemo da vidimo. Može. Dobro, a mogu ovu kantu sad još jednom? Ne, znači četiri ove male možemo u jednu kantu. Ajde da vidimo da li može pet. Ne može, znači četiri. Ne, ne prosut vodu. Prosućeš vodu. Znači idemo ovako, ovo ćemo odvojiti ovde. Ove dve kante će biti od ovih malih. Tako je. Dobro. Tako. Ispravo sam 4-4, znači to su te dve odvojene kante. Dobro, evo još ćemo ih malo ovako odvojiti. Znači te dve su od ovih malih ovde. E, sad idemo ove velike da isperemo. Sad prvo treba ove žice skloniti. Da ja to da sklonim. Ovako može, a? Alo bre, što kliziš dole? E, tako. Sad uzemo... O, pa da, tu ima po dva. Čekaj, idemo redan da ne omašim. Da ne omašim. O, vidi koliko su ove veće. Ovi veći, ovi tepisi. To... gde mi je tepih? Ovo je malo... malo zeznuto. Vratimo. Uzemo ovaj. E, to... Nemo, koliko ovih velikih može? Ja mislim da velika onda samo tri može isprati u jednoj kofi. Ali opet ni to nisam 100% siguran. Pa ćemo da vidimo. Treća. Već je poprimilo onu blatnjavu boju, tamniju. I četvrta može. Može i četvrta. E, super. Znači isto četiri može... Ova tepiha u jednu kante. Dajmo da može pet slučajno. A da ga isprobamo. E pa neće moći.
Znači, idemo druga. I naravno moramo posle, ne smemo zaboraviti... E bre, uzao sam te. Ne smemo zaboraviti vratiti onu žicu. I morat ću napuniti još kanti, kofi s vodom. E, sada vrat. Tu imamo... Ve su tu popadale. Ćuš ja moći podići sada? Moći ću, dobro. E. Znači moram ovako dići gore da... da... Dobro. Vratimo jednu žitu. E. E. U glavi se to. Druga žica. Ali baš je bez veze što kliziš niz ove stepenice, znači mislim lestve ili šta god da je, ali kako je to pravljeno. E, tako. Sve smo vratili. Lepo. Jesmo, dobro. Idemo sada na drugu. Idemo još prvo napuniti. Znači jedna kofa. Ve, znači još jedna kofa će nam trebati, tako je. S vodom mislim. To... Pa malo skupimo crevo, pošto smo knap sa crevom ovdje, tako je. Onda idemo, poskidamo ovo. I ovu posljednji tepih. Tako je, on bi sad isto trebalo da se može, može. Dobro, znači imamo tri pune kofe od ovog velikih tepiha. I imamo dve kofe iz onih malih tepiha. Ajde, staj. Vraćamo žicu opet. Može staviti tamo. Tamo mi klizit stalno to. Aha, sad sam gore. I ovu posljednju žicu da stavimo. Tako je. Da vidimo. Sve su isprane vamo. Ovdje su sve isprane. I sada uzimamo ove dve kofe. To ćemo staviti skroz ovdje posebno. Iz ovih duplex džigova. To stavljamo skroz ovdje. Uzmi kantu, tako je. I posljednja kanta. To je to, a? Sve smo ispraznili, jeste. Može, sto pali i da krenemo da vadimo zlato. Ajde da vidimo prvo iz ovih duplik džigova koliko ćemo izvaditi zlata. 196 grama je bilo. Odmah i vraćamo, dok čekamo. 196, opa, 100 grama, evo ga, 100 grama iz jedne kofe. Brate mili, ide i dalje. Manje više, 150 grama iz jedne kofe, 153 grama, bravo, bravo. 151 grama, ali dobro. Važi, vraćamo ovo, šta je ovo bilo? Šta se... Ne, pa šta radiš? Ne ta. Šta sam sad uradio? Ja sam li zeznuo? Aha, ne, istresao sam. A, ništa, sorry. E, sad nisam gledao koliko je bilo. Evo ga, na 500 ćemo izokrenuti. Aba! Odmah stavljamo ovdje. Aha, dobro. 500, evo ga, 60 grama, 70 grama, 100 grama, opa, isto će biti, bro, 150 grama, 151 gram. Idemo, idemo. Nisam gledao sa koliko grama sam počeo, pogledat ću posle ovaj u video pa da izračunamo koliko smo tačno ovaj grama izvadili, sve ukupno, ali ajde recimo 4 ove kofe po 150 grama, znači to je već 600 grama smo izvadili samo iz ove, iz ovih duplek džigova. E, sad da vidimo koliko će nam dati ova jedna iz velikih tepiha. 802 grama, ajmo. Ovo kao tu mogu, pa mogu ovdje da stoje. Ha? 800 grama, 200 grama da mi je da... Nemoguće. Mnogo, brate, mnogo. Kila i po zlata već na računu.
Dobro, da vidimo dalje. Znači idemo na 1455. Ajde, 1455. Pa da vidimo sad. 1455. Opa, izgleda smo na dobro mesto kopali. I to da ljudi zavisi. Znači sad nije ovaj merilo. Nekad ima više zlata u zemlji, nekad manje. Zato bi trebalo kupiti onu bušilicu. Da ne, meni nekako ja, pošto hoću redom da kopam, trošenje mi para na tu. Na to, ali vidjet ćemo da li da kupimo. Opa. 2 kile zlata. Dobro, dobro, dobro. Ide zlato kao ludo, vadimo ga. Kao blesavi. I da vidimo koliko će biti iz ovog jednog. 277, 200, 700. Će biti 100 grama iz ove jedne. Ja mislim, iz ove bi trebalo da bude najmanje zlata. Evo ga, 80, 90, 100 grama, 110, 120, 130, 150, o, pa imaju ovdje fino. O, pa 200 grama ja mislim da je izvadio iz ovog. Super, super. Idemo mi, sad ćemo ići da prodamo svo to zlato. Znači možemo reći da smo skoro 3 kile, možda i jesmo 3 kile zlata izvadili iz ovaj, iz ovog jednog čišćenja. 3 kile zlata, ja sad, davno sam prodavao zlato, ne sjećam se. Sad ćemo da vidimo koliko je to u dolarima. Da mi uzmemo ovo lepo, da pretočimo u ovaj gold bar, u ovu polugu zlatnu, da vidimo. 30, dobro, koliko ćeš mi uzeti? 1100 dolara i 200 grama će, 200, skoro 300 grama će nestati. Aj, dobro, šta da se radi? Šta da se radi? Što se mora, nije teško. Dobro, i idemo da prodamo u banku. Šta sam ja ugasio auto? Nisam mislio ugasiti auto, ali ajde. Dobro je, sad okreće kameru. Ima kad neće da okrene kameru kad ideš u request, nije mi jasno. Evo, isključit ću sva četiri pogon. Pa, evo ga, isključio sam, šta sad? Aj, kukat. I da vidimo, mi... Opa, malo sam se zaletao. Da vidimo, da prodamo. Da vidimo uopšte da li je... Da li je prava... Vreme, da li je pravo vreme u palo zlato. Ali nema veze, nema veze, prodat ćemo ga. 125.000. Može. No da, treba obeležiti prvo. Može. Opa, 163.000. Imamo. E sad, ja mislim da bi mogli još jednu mašinu. Košta nas 350.000. Da bi mogli kupiti još jednu mašinu. Ja to sad ne dam trenutno. Ali idemo samo da vidimo. Pošto je... Ona mašina za ono što buši, da vidi kao kolika je ovaj, koliko je zlato, gde, šta. E sad, menjanje parcele, to će nas mnogo koštati. Mislim da je možda bolje da kupimo ovaj Frankensteina. O, 462.000, pa daj bre, jesi skup, gde ovo, aha, evo ga. I ovo da vidimo da bušimo, 146.000, pa to bi mogli kupiti, ali bi mora 350 dati, tako da opet mi je bolje da idem da kupim Frankensteina. Ljudi, ja ću skupljati za Frankensteina, kupit ću Frankensteina bolje. A vi mi pišite u komentarima da li grešim, da li mislite da bi možda bolje trebalo da, možda da kupimo onu tamo parcelu. Jer Edo mi je rekao, on je kupio parcelu i mnogo mu više ostaje para zato što ne dolazi onaj da mu uzima onih 30% svako veče i to. I kaže da bi mnogo pre zaradio pare da nije davo non stop procenat tom tamo liku. Ljudi, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a ja ću pokušati što više da zaradim para, pa ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Ja ću da zarađujem pare, a vi pišite u komentarima na šta da potrošim te pare, pa ćemo da odlučimo zajedno. A do tad budite mi dobri i čao ste.